U toku porodičnog sastanka za crnim stolom se glasa za pobednika zadruge, to je svako iznosi svoje mišljenje koje po njima treba da pobedi. Sljedeće na redu je da glasa Paola Hublin. Ja bih voljela da pobedi od srca Fran, on je neko ko je na početku preživeo pakao, emotivni pakao. On se sa svime izborio i mislim da se puno promenio i u glavi sazreo i neko ko je izdržao 10 meseci bez svojih poroka. Mislim da to zaslužuje jer je i od svoje devojke preživeo svašta. Mislim da će odavde izaći jači i voljela bih da osvoji nagradu i da sredi život, rekla je Paula. Navešću Kenana, on se stvarno izdvojio, on nije u nijednoj svađi, nijednu osobu nije uvredio, izdvojio se po kulturi i pristojnosti. Onda Sean, mislim da je sam kriv za sve, dobrovoljno se odrekao novca, izgubio sve što je mogao čovek da izgubi. Njegova glupost ga je dovela do ovde, izgubio je živce, ženu, sve što može, pa bilo bi u redu da dobije na kraju. Paola je napravila hrpa sranja, prikazala su nekoliko svetla, pokazala je da može u svim poljima da bude i najbolje i najgora. Navešću i gospođu Nadicu, ona je pokazala da može da isprovocira, dobro, evo navešću i Boru, jer vidim da je nervozan, govorio je Fran. U tom trenutku su se otvorila vrata i oglasio se Bora. Nadica je pokazala da je itekako psihički jaka od nas mlađih i da je fizički jača od ostalih u nespavanju i sedenju za stolom. Ona se meni smeje sa drugog kraja stola i kad to vidim, nastavio je Fran. I ti ćeš isto zbog ovoga što si napravio sa njim, rekao je Bora. Možda će neko drugi pobediti, ali voleo bih Paula da pobedi, završio je Fran.